Na Dunavu, blizu Pančevačkog mosta, kroz nekoliko godina nastajanja, nalazi se konoba kod Goce i Renata. Generacijama unazad, Renatova porodica je na reci. Svima dobro poznata konoba po ribljim specijalitetima, ali i po vlasniku Renatu, koji je do sada spasao mnogima život. Nedavno je i dobio medalju grada Beograda za hrabrost. Saša dolazi na poziv vlasnika da pomogne restoranu konoba da funkcioniše još bolje. Nalazim se pored Pančevačkog mosta, sa leve strane obale Dunava. Ovde iza mene se nalazila nekad vikindica, gde su ribari i alasi se nalazili da bi ručkali čorbicu i ostale stvari. A sada to izgleda potpuno drugačije. O, Boga mi, ne izgleda više kao vikendica, ovo je malo više od toga. Ovo je devetka skroz. Viš kako je izvučeno, brate. Dobar dan, pomazam Bog. Renato. Ja sam Renato. Miš i Saša. Poštovanje, drago mi. Znači, vi ste ribar, profesionalni. Onda ste i ugostitelj, konobar, menedžer, šta ste? Pa ja sam sve od toga, znači i sanitarac po struci, i ribar, i ugostitelj ovako za ovaj lepši deo, a ono sve drugo što u restoranu i kvalitet, to ću da prepustim moje Goci, pošto je ona napravila sve to. Ona je ovde u restoranu, a ja ću da se pozabavim sa mojim prijateljima malo i drugarima i sa bratom mojim da mi pričamo o našim ribolovnim temama. Sreća, radi dalje, pa se vidimo. Hvala vam puno, hvala. Evo tu je Goca, izvolite. Hvala. Dobar dan. Dobar dan, moje poštovanje, Goca. Vidim, vaš suprug se bavi ribarenjem. Da. Vi iz kuhinje. To je naša strana težih poslova, ja sam glavni organizator ovog dela u kuhinji. Jelovnik se, nažalost, nije proširio, zato želimo stvarno neko ko je jako dobar o tome da učestvuje sa nama u svemu tome. Dajte mi još jednu tačku, malo. Neka možda organizacija u malo većim gužvama. Dobro. Pričamo o osoblju. Prepostavljam servis, više nego kuhinja. Pa svega pomalo, svega pomalo. Ok, ja ću do stola i da vidim šta nudi vaša kuhinja i servis. Hvala. Od Sašinog dolaska u naš restoran očekujemo napredak u smislu bolje kuhinje, bolje organizacije. Pre Sašine poručbine, vreme je za upoznavanje sa enterijerom koji zaista pruža osjećaj da ste u pravoj konobi. Drvo, puno drva ima ovde. Lepo, toplina, prostranstvo, širina. Enterijer je fenomenalan, sviđa mi se mnogo. Sve je lepo, odabrano i od srca sklopljeno, tako izgleda. Da li želite nešto da popijete? Da. Da li ste za neki aperitiv? Jesam. Ste za neki pelinkova, ste za neki... To već može, da. Da li želite neku vodu, nešto što ili nešto drugo? Voda, da. Nije navalentan i mislim da zna kako treba sa gostima. Ali to je moje mišljenje. To je vaš kolega tamo što stoji oko. Što se zove, Saša ili šef sale? On se zove po tom izrazu lica Mrgut. Mrgut, Mrgut sale. Šef sale nam se uvijek lepo nasmeje, a da bi ima takvog šefa ne bi nje radio. I zlato, gospodine. Hvala. Jer imate neki Amis Girl, Amis Bush, pozdrav iz kuhinje? To će biti sigurno. Mislim, kuvar će izađe, se pozdravimo, to jasno, ali kuver? Dobro. Šta od toga imate? Kuver i pozdrav sigurno. Dobro. Pa vidjet ćemo da vas svi ispoštuju. Okej, dobro, onda budite kreativni. Jel želite da pozovem mog kuvara da dođe, da ga vidite, da ga malo ili nešto, ili nešto da ja odradim mjesto? Vi, ja vama verujem. Pa dobro, nemojte ni mnogo, ali ajde. Ne, verujem, stvarno verujem. To je do sad. Hvala. Mislim, sad će da mi izvede kuvara da se rukujem, ali pozdrav iz kuhinje ne znači da izlazi kuhinje da se pozdravimo, nego znači u smislu, u obliku hrane, nešto apetisana. On sad hoće, znaš, kao da vidi malo kuvar, da izađe neki, pa da tamo kuvar malo bude i tako. On meni kaže da će neko da me pozdravi, nešto ovo, ono, kuvar. Pa da vidimo da napravimo, da dođe. Pozdraviš Sašu za... I tamo dođe u salu da vidiš kolega našeg jednog gosta finog, da porazgovaraš malo sa njim. Gospodine, ovo je kuvar koji je danas zadužen
Mišić Saša. Drago. Koji je danas zadužen za kvalitet u jednom delu smene. Ja sam ga pitao da li imate Amis Girl ne znam. Kuver. Ne znam. Pozdrav iz kuhinje. Pozdrav iz kuhinje. Dobro. To je to bilo, ili? Ili kako? To je to bilo. Ok, znači dobio sam pozdrav iz kuhinje. Ili imate neki namaz, maslac, nešto da se zanimam. Je vaša vizit karta, eto, ajde, ajde tako, ajmo novu reč da izmislim. Je li imate vizit kartu? Imam. Dobro. Či da mi date vizit kartu? Dobro. Ok. Ne, probat ćete, bolje da... Dobro. Budite strpljivi, potrudit ćemo se brzo. Hoću, hoću. Sad će se pitate šta je to toliko važno. Važno je, veoma je važno. Jer dok ja sedim, imam s čim da se zanimam i mogu da osetim blago kako funkcioniše ova kuhinja, koje filozofije imaju, kakve namirnice koristuju, koliko su kreativnije. Za gospodina, minimalnije ne može za probu kod nas, to je... Vi ste pogrešili 100? Pa ja 100 jesam, ali osobu nisam. Ovo je jedan deo našeg specijaliteta u restoranu. Ono što ste vi malo prerekli mom kuvaru, neku kao vizit kartu restorana ili nešto, po čemu smo mi poznati, to je riblja pašteta i ovo je konoba salat. Sačekajte ovdje. Tu sam, tu sam. Naravno da je ipak došlo do malog nesporazuma. Da mi ipak vidimo kako zaista izgleda kuvarska dobrodošlica i šta je to zapravo. Ovo je pozdrav iz kuhinje. To pokažete kuvaru, o čemu sam pričao. Ovo je minimalno, ali za fudbalsku ekipu. Ja sam jedan šok. Kad bi mi nekom tražili vizit kartu, on donese billboard, normalno da to nije isto. Donesi mi... Prijatno, uživajte. To, pa dobro, razumeo mi... me, razumeo me. Uživajte. Znači, organizacija nula. Kad mene nema, ništa bez mene. E, zato ću sad čoveku da pružim šansu da popravi to. Doviđenja, prijatno. Prvi problem, nismo ni počeli. Kolege iz kuhinje, gospodin je mislio vizit karta restorana će da bude ovako da se daje i da se proba. Ono je sve lepo, ali je jako obilno za jednu probu. Znači, u budući ili ovako čovjek mislio da se ovako to servira. Slažem se sa gospodinom, ali to meni više liči na catering nego na našu... Vi ste gazdali su pravo, ja sam rekao gospodinu, kod nas je najminimalnije onako i domaćinski. I mi tako dajemo. Gospodin... I nećemo dati drugom gostu da isto to proba. Kuver, ja znam šta je radim po kafanama. Šta je kuver? To su izgleda da ide tanjir, salveta, hleb, neki namaz gdje se davalo ili daje. Sad zavisi to od tog restorana ili kuće kako to gazda hoće, ali pravilno znači mi to ovdje nemamo. Gazdarica kaže da ćemo mi, to nje kaže više liči kao catering. Evo, gazdarica, možda neka informacija bude iz prve ruke. Da, da. Gazdarica, izvolite. Prijetno. Hvala. Izvolite, ili imate minut, dva ima? Naravno, za vas uvijek. O, to je dobro. Kuver se pogrešno tumači u Srbiji. To kolega kaže da ste opisali kao vaše mišljenje, to je više catering. Pa niste htjela da vas uvredim to što sam rekla da je meni to liči na catering. Sad je ispod problem što su se oni zbrzali i oni ne znaju šta bi oni vama dali nešto da vi malo probate. Opet sam ja morala da uletim u kuhinji i to je neki problem koji mene opterećuje. Ako mene nema, posao ne funkcioniš. Kuver znači, bukvalnom prevodu, nešto malo, ukusno, kao zanimacija dok stigne glavno jelo. S tim je to marketinški poduhvat ili trik. Dok čeka, ja mu skraćujem period čekanja uz dobar ukus i nešto novo proba. Ja hoću i starta vino da probam. Da li volite kiselija vina? Ne, to nisi rekao, kolega. Ne postoji kiselo, opis u vinima. Pa dobro, ja sam se malo do duše pogrešno izrazio. Da, da, nemojte, kiselo, to je uvreda. Kako se zove na engleskom smuđe? Ja to imam problem ovdje, jedino što za smuđa ne mogu da izgovorim. Kako se zove na ruskom smuđe? Bili smo baš neki ovdje Rusi i govorili mi jako zapamtit ću, međutim nema šans. Zapišite. Hoću. Šta je karamel? Pa, mislim, znam dobio. Kažite. Karamel. Sad stručno da objasnim baš. Dobro, ne, onda nemojte, onda ne stručno mi objasnim. Ne, ne, dobro. Šta je karamel? Pa to je jedna vrsta... Karamela. Ne, to znamo kako se zove. Da, šta je karamel? Za karamel tortu, sadržaj što mi imamo, on je sa čokoladom i imao dozgo taj
karamelo, ovaj, što mi rekao gospodin Saša, kao ovaj, vrsta šećera, to je karamel kao vrsta šećera koji dolazi do zgova. Cheesecake? Šta je to? Kao ovaj sir, ja ne mogu sad. Pa nazivu. Cheese, kao sir. Pa dobro, ali kažem... Taj, sir koristite, verovatno. Ne, ne. Imam baš za to, što nam donose sad ovaj isto taj, kako se kaže, za taj cheese. Znači, dole ide podloga od plazme sa unutra tim sirom, tako zovem cheese-om. I od ozgo ide to voće koje je ovaj, ne kandirano u ovom. Dobar dan, želi. Dobar dan. Zdravite, molite, te li ste poručiti? Da, vi niste isti ko malo pre. Nisam, nažalost, kolega uzeo neke stolove pa je uguži malo. Ako dozvoljavate, ja bih nastavio. Naravno. Riblji paprikaš, ali mala porcija. To je za sad. Za sad pa ćemo pa da vidimo dalje. Da, možda. Hvala. Danas su mi slali dva konobara. Jedan je preživio do poluvremena i nije se vratio više na radno mesto. Drugi je stigao posle poluvremena, bolje pripremljen. O, vi ste brzi. Hvala. Izvolite, Marijas. Prijatno želim. Hvala. Hoćete da uživate polako paprikašu, pa ćemo da govorimo dalje. Yes. Malo leda uz vino ne treba? Dobra temperatura? Da, trebalo bi, da. Može odmah. Let's go fishing for a dream. Lepo mirišem, lepo izgleda, povrće, pečurke, riba, sve je tu, sos, mnogo lepo. Onako ljut, dobrog ukusa, šareno liko, malo gušća ova čorba, ali osjeća se ipak više brašna nego što je potrebno, zaprška, jaka je. Neće smetati ovdje? Ne, meni ne. Ok. Pileći šta pići u susomu, pola porcije. Tarator salata, pola porcije. Smuđ u komadu. Može. Okej. Okay. Ne bi mnogo proširio ovaj jelovnik, već bi dodao 2-3 akcenta. Standardno, naravno štilju samo sa maslinovim uljem kao što i upržimo. Jednu krompir salatu sa lukom toplu. Dok konobar Darko vežba engleski i ruski i dok se u kuhinji sprema glavno jelo, da bacimo pogled na šank. Da li je hrana ili piće led? Pa ja volim i da ga jedem, ali uglavnom i piće, preparit će se u vodu kad se otopi. Dobro, tretira se ko hrana i pripada tom zakonu hrani. Da. Da. Hvala na informaciji. Dobili smo par korisnih informacija. Nadam se da smo nešto naučili i da ćemo u narednih par dana učiti još nešto. Hvala. Dobro pečen. A kako zelena salata može drugačije da se iskoristi umjesto dosadne dekoracije? Topla krompir salata. To, bravo. Ko je ovo spremao? Ja. Mnogo dobra salata, sviđa mi se. Ovdje je bila dovde, čamac sam vezivo, znači za ovaj olup. Ovo je naš pravi, znači, potencijal. Bravo. Evo mi malo još tih stvari. Znači, ovo je naša reka, ovo je naša nabavka. Dopravimo tašnicu. Tašnicu koju smo sekli, guramo, potpuno nestaje naš limun i maslina. U našoj porodici stric je uhvatio 101 kilu soma, a ovaj, ja sam uhvatio 82 kile 2005. godine, 2 m 20 tu ispred lokala. Sve izgledalo idilično u konobi kod Goce i Renata blizu Pančevačkog mosta. Ali, problemi uvek izađu na videlo kada se pojavi Saša Mišić. Znači, organizacija nula. Kad mene nema, ništa bez mene. E, zato ću sad čoveku da pružim šansu da popravi to. Uviđenja prijatelja. Prvi problem nismo ni počeli. Jer imate neki Amis Girl, Amis Bush, pozdrav iz kuhinje. To će biti sigurno. Vi ste pogrešili 100? Pa ja 100 jesam, ali osobu nisam. Šta je karamel? Pa mislim, znam dobio. Kažite. Karamel. Dobro večer, kako ste? Srećan rad. O, gazdarice, i vi ovde. Ko je to ko je spremao ovo ovde? Ja. Cool,
fenomenalno, dobar ukus. Meni samo malo too much brašna za moj ukus, inače, ok. Ko je ovo spremao? Ja. Mnogo dobra salata, sviđa mi se. Hvala. Ko je ovo spremao? Ja. E, pa ne mogu stalno vama da dam ruku. A ribu? Ja. Vi? Super. Uglavnom, hrana nije problem ovde. Ukusna je, bila je brza. Uživajte, vidimo se sutra. Hvala. Hrana je bila dobra, ja sam uživao. Hvala. Ćao. Znamo da ima dosta kritika, da je retko koga pohvalio. Evo, mi smo imali sreću pa nas je pohvalio. Sve zasluge za dobru hranu idu glavnoj kuvarici Jelici. Nekad vikendica, sada ozbiljan restoran. Ljubav prema reci, ljubav prema kuhinji. Šta se desi? Ozbiljan restoran. Drugi dan u konobi kod Renata i Goce. Da zagrebemo malo dublje. Juče lep dan, sunčan dan, naspan ljudi. Danas tmurno, hladno, kišovito. Dobra vremena, loša vremena. O svemu tome ima sigurno što da mi ispriča Goca i Renato. A kako je ova konoba nastala i koliko ju je Dunav zapljuskivao? Najbolje će nam ispričati njeni vlasnici. Zanimljiva priča za početak drugog dana. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Poštovanje, dobro vi? U gužvi? Malo. Kažite mi samo šta je ovo dok on ovaj... Dođe, ovo označava nivo vode, kako ja shvatam. Jeste, nivo vode, poplove koja nas je zadesila 2006. godine. Renato dolazi. Ovo, poštovanje. Bravo, kako je? Evo, malo sam oko čamca, tamo novi čamac spremno za ribarenje. Okej. Ovo vas interesuje, tako? Voda je bila dovde, čamac sam vezivao, znači za ovaj olog. Voda je nosila sigurno mnogo što šta, ali nije odnela vašu energiju i ideje. Mene zanima kako ovo raslo, nastalo, niklo. Od barake, znači ribarske kuće koje moj otac imao ovde, četvrta generacija Alasa sam ja, sa mojom braćom. Njenim trudom, njenim znanjem, ja uvek, znači, gde sam god nešto rekao, rekao sam da je Goca stvarno tvorac restorana. Nas dvoje smo jedan veliki spoj ovoga što je proizišlo uz jednu konobu koju svi znaju. Da bi upoznao ceo kompleks, bila je naravno potrebna šenja. Sujenica na nogama, smederevac, krevet jedan, četiri stolice, i kuhinski astal, od njega je sve krenulo. Jer možemo i do tamo da vidimo šta je u tom. Naravno, samo izvolite. Znači ovde mogu da uživam sa suprugom, recimo ovde decu na sigurnom, na oku. Nemate ulicu. Bravo, to je važno. Ogromni, koliko mesta ima trenutno sad bašta vaša ulica? Bašta ima 350, a unutra ima 130. Dunav ko Dunav, što vi kažete, on može da bude i jeste verovatno veliki prijatelj, ali možda bude i dosta neprijatan. Znači, Dunav treba poštovati, nikada ne treba poceniti. Mi kao ribari uvek krenemo, ono se prekrstimo. Naša slava je Sveti Nikola, velika ribarska slava. 13 godina se trudite, rezultat vidi se. Znači i Dunav ili deo ovog prilaza je odgovoran za to kako mogu da stignem do vas. Znači imam čamac. Naravno. Ovde ga vežem, jes tako kažem? No. Feel the beauty of river. Ovo je direktan touch. To je Dunav. Yes, yes. Bravo. Sad ću nešto da pokažem što smo sinoć uhvatili. Aha, dobro. Ali ti ćeš imati prilike večeras i sa mnom, na primjer, da odeš i sa mojim bratom, da malo... Opa! Da vidite šta mi u stvaru posjedujemo. Ovo je naš pravi, znači, potencijal. Bravo. Evo mi malo još tih stvari. Znači, ovo je naša reka, ovo je naša nabavka. I naša hrana. I naša hrana. Definicija je jasna restorana. Restoran je pored reke, živi od reke, nabavlja iz reke. Šta vi radite ovde, vas dvoje? Šta je vaše ovo? Dvojica ovde spremamo, solimo ribu, pečemo i pržemo. Okej, hvala. A vi šta radite? Spremamo smo džorlje od fileta. I spremamo filete sa povrće. Hvala. Molim. Ponovo, još uvek. Okej, e sad. Mene interesuje šta vi ovde radite. Pravimo salate, imamo rižoto punjenog smuđa, kuvamo čorbu, paprikaši i pravimo smuđa u sosu od votke. A vi? Radim zajedno to sve sa njima, nekako trolišem spoljni deo servisa, a inače radim sve što svi radi. I sad ćemo ratatouille. E, tu nam treba paradajz, treba nam
tikvica, crni luk, beli luk, paprika, obična, hvala. Sve ovde što stavljamo isto tako seći i tako porečete. Znači nemoj da izmešate, to sam tada kažem. Smuđ, molim vas! Je li to dobro? Izvolite. Mislim da ćete sad dobiti. Hvala. Toliko ste. Hvala. Znam. E sad limun. Zašto limun? Ovo da devo mi je sve. Da. Ok. Jednom dva put ovde. Onda pravimo tašnicu. Tašnicu koju smo sekli, guramo. Potpuno nestaje naš limun i maslina. Možete dodati pešun. Ovo je parfimiranje što smo radili. Ispod kože. Znači ovo ostaje. Ovo se seče i jede se. Maslina i etersko ulje limuna prebacio u kožu i u meso ribe. Dobro. Mi ćemo to ovako. Bandiranje. Sasvim dovoljno. Da li je ovo dovoljno zagrijano? Sad ide prvo crni luk i crveni luk. Šta trenutno radimo ovde? Može neko da mi kaže. Šta je ovo? Limun, tu crna paprika, maslina, peršun. Marinada. Začin. Začin. Nije marinada, nego začin. Bravo. Na kraju ide pelat i ovaj začin. I to je to. Iako imam veliko iskustvo od Saše, sam danas naučila ovaj začin koji je on ovaj napravio, koji je sa svim svojim prirodnim ukusima i mirisima zaista ovaj obogati ovo jelo. Kolega, dođi. Suština je da bude hrskava ova strana. Što suvlje pečenje. Okay. Da bi nešto saznali da li je dobro, mora da probate prvi put. To danas radimo na taj način. To je jedno jelo. Ima ih milijardu koje treba da probamo. Prvo mi je delovalo da će to da bude jako teško i da je potrebno dosta više vremena nego što je nama danas trebalo. Ali vidim da je to sve kad je dobra organizacija u pitanju da ide jako brzo i da ništa u stvari nije problem kad je profesionalac u pitanju. Šta smo spremali danas, devojke? Šta je ovo? Ovo je Sašine specialitet neki, ili tako? Naravno. Ovo je nešto novo što ćemo baciti u... E, to me rade. To ćemo sad i da probamo. Bravo. To je kreativnost. To je fino. Ovo je danas bila vežba. Šta možemo sa ukusima da radimo? Izvolite, probajte. Svi. Probajte. Ja idem da se spremam za našu sljedeću akciju. Vi probajte i eto, sutra ćemo još dalje na tome da vežbamo. Hvala. Ćao. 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 Rižoto odličan. Dobar je ukus. Ajmo malo vidimo dalje. Fenomenalno. Ovo je posjećeno na Tajland i na tajlandsku hranu. Nije ništa vidio. E, ovo je interesantno. Riba i slanina. Ovo ćemo baciti u naš jelovnik. Vrlo rado. Uz tradicionalnu rečnu ribu na meniju, Saša je uspeo da pokaže osoblju kako se vrlo lako postižu novi ukusi. Poplave su ovde od uvek menjale na bolje. Eksterije i enterije. Do kuhinje nikada nije stigla poplava, kako izgleda. Možda sam baš ja ta poplava, jer već tamo je krenulo nešto da se menja na bolje. Da li će trećeg dana biti poplave u konobi? Lep dan, sunce, ali morat ću da razočaram Gocu i Renata. Ide poplava, to jest ja idem. Biće promenu u servisu, obnova, edukacija vina u kuhinji, novi i dobar šmek. A sve kao nadogradnja na već postojeće dobro. Dva prebranca i čorba. Dobar dan, tako si uživa. Kako je? Ste u gužvi? Malo, to samo na početku radimo. Dobro, okej. Restoran vaš je poznat po tome da kupujete uvijek sveže i nabavljate. Ono juče što nismo imali, ja vas molim što pre danas da nabavite, da krenemo u neke nove vode što se tiče kuhinje. Hoćemo. A Renato, nas dvoje idemo u vodu, u nabavku, u kupovinu u Dunav, onako. Ajmo. Tako da ćemo napraviti to priču pravu. Priča o Dunavu, Alasima i Renata je prva liga. Evo vidiš, to ćemo da... Tu su lađe. Tu su lađe naše prave, bre ti mene. Možda sedneš, evo ti ovdje. Dok Goca nabavlja sve što je potrebno za mediteransku palentu i nove ukuse koji će se naći na meniju, Saša sa Renatom odlazi u drugu vrstu nabavke. Sveža riba iz nepresušnog izvora, Dunava. Mediteranska palenta. To je simbol onda vaš, je li tako? Kad dođe do ovde, onda je to to. Onda znamo da smo uspjeli. Gde je vaš reon, gde je vaš deo? Ovdje ispod našeg mosta idemo dole do Višnjice, taj deo, znači sasvim im je dovoljan ovaj deo terena koji zna i tekako da da lepu ribu. A što, sad se odvajamo? Odvajamo sad, takav je alat, znači ovaj vlak, znači taj alat sa kojima
se hvata sva riba, ali u principu 90% idemo na soma s ovim vlakom. Na koju dubinu ide mreža? Dokle puštate? Ovdje ne ide oko 20, 22, 3 metra ovdje ispred stavnog stuba. Jedan kanap drži... Debeli kanap je sa tegom koji ide na dno, a ovaj tanak je, neko ga zove slušalica, na kažiprstu je i bilo koja riba da se javi, ona samo pipne malo i to je znak da je nešto ušlo unutra i da se javilo. Dobro. Ogroman vek ribarstva. Otac nas je othranio ribarskim hlebom, tako da znamo šta je riba i cenimo. Znači ovaj posao, ovo je jedna porodična tradicija. Znači, ovo je perfektan slow food Srbije. Tako je. I tu imamo smuđa, šaran, som, kečiga. Koja je bila najveća riba što ste, mislim, ikad u porodici, pa i vaša? U našoj porodici stric je uhvatio 101 kilu soma. 101 kilu svaka čast. A ja sam uhvatio 82 kile 2005. godine, 2 metra i 20 tu ispred lokala. Imamo, evo, javio se som. Evo ga kod uleta jedan. Opa, bravo. Bravo, majstori. Ima još jedan, evo ga još jedan. Čestitam, bravo. Eto, to je ono što mi dajemo gostima da znaju šta se uhvati i šta jedu. Eto, to je ta priča. Iz Dunava u mrežu, kuhinju na tanjer. U kuhinju i direktno. To je to. Prednost nije što Goca drži sama sve pod kontrolom. To je već mana. Zašto? Zato što ne može svugdje da da 100%. M nije dovoljno stručan za sve to. Ima veliko iskustvo, veliko srce, dobar ukus, ali to ne znači da je dobar menedžer. Vi već svi tu. Dobar dan. Dobar dan. To očigledno nije prvi sastanak. Nikako. Ko uglavnom onako drži taj sastanak? Pa mama Goca, ona je tu glavna za sve to. Izvolite. Hvala. Izvolite. Ajde vidimo kako funkcioniše taj sastanak. Šta pričate, zašto? Samo ja uvek pričam, a oni svi naravno uvek ćute. Mogu da pitam nešto? Izvolite. Jesmo juče sve ispunili kako treba? Nismo baš. Nije? Danas ćemo se potruditi da bude sve kako treba. A šta je bilo pogrešno? Nismo imali baš sve stvari u kuhinji koje su vama bile potrebne. Je servis bio okej? U redu? Pa ja sam polu zadovoljna, polu ne. Uvijek nešto fali, kao juče, na primjer, što je falo, pa uvijek treba ili gazda ili gazdarica da idu u toku dana jedno 5 puta u nabavku da bi sve bilo tu kako treba, pošto... Što ne može od jednog spisak pa da se ne ide 5 puta, nego samo jedno? Pa ne može, pošto očigledno samo jedan mozak funkcioniše, a 30 radi mehanički. Ko je odgovoran za kuhinju? Sve žene su odgovorne. Dobro, ko je glavni odgovorni? Kome bi se sad obratili? Ona je šef kuhinje. Jeste. Dobro, ali vi ste juče bili u kuhinji, šef kuhinje? Ona je šef kad ja nisam tu. Ali ja kao šef nadgledanja i servisa i kuhinje i da nešto ne kasni, da izađe. To je management što kažete. To je management. Šef kuhinje je odgovoran za namirnice, za kvalitet. S obzirom da sam najstariji radnik ovdje, najbolje poznajem ono što gazdarica traži od svih nas. Imate dobru saradnju sa servisom? Desi se tu nekih propusta, ali mi to onako ispravimo na brzinu, na malo viku, galamu. Znamo mi ko to zna da uradi i šta uradi. Meni se jedino ne sviđa kod mene što ako ja nisam u restoranu i ako nisam prisutna tu, ne može ništa se odluči bez mene. Ne smijem da odem na godišnji odmor i da isključim telefon. Ali to je loše. Jako, mislim, loše za vas. Retko koga sam upoznao u tih, eto, 24. godinu ugostiteljstva, da ima uvid u toliki objekat da bude i kuhinja, i servis, i management, to je stvarno, stvarno teško. Sviđa mi se što imate sastanak, ne sviđa mi se što držite monolog. Jer ako ja nemam prilike da kažem nešto konstruktivno, što vama može da olakša posao, verujem da bi bili složni da poslušate takav komentar. Šta se tiče novina, tu bi trebali biti malo otvoreniji. Ne menjamo jelovnik sada komplet, ne. To što je dobro, to mora da ostane. To ljudi traže. To bi bilo proširi samo nešto. Da, ili da se doda. Svake nedelje ili svaki mjesec neka akcija se doda. Da se iznenadi gost. Tako je, da proba. Znači uvek ima grešaka, uvek ima nekih nedoumica, tu je Goca da ih ispravi sa ove kuhinske strane. Ja sam više malo sa one tamo dunavske strane. E, danas će radimo na tome da i ovaj kolega dobije priliku. Ovo je simbolično. Posle idete na kurs someljera, obuku u vezi vina, wine kelner. Dobro. Tako da imate tu priliku
da nađete sebe možda u tom segmentu. Ako je riblji restoran, to podrazumeva naravno da je i dobar wine service. Milana, izvolite. Hvala, Saša. Vama. Dobro vino ne postoji. Postoji vino koje nam najviše prija. Zavisno od hrane, trebamo potražiti i odgovarajuće vino. Belo vino, lagano, uz predjela, bela mesa i ribu. Crveno vino, uz divljač, jake sosove i crvena mesa. Bela vina su najbolja, rashlađena na 10 do 12 stepeni. Crvena vina trebali bi da imaju sobnu temperaturu. Ta sobna temperatura podrazumeva nekih 16, 16,5 do 17 stepeni. Konobar prilazi gostu sa desne strane da prezentuje bocu vina, da kaže koje je vino, godina berbe i sorta. Crvena vina su, da kažem, jača, imaju više tanina. Znači, pa... Šta je tanin? Tanin to su materije koje se oslobađaju iz pokožice i znači daju specifičnu aromu i buke. Tanin je, to je vezano za crvena vina. Tu sam, opet malo ću imati možda problem, što mi je rekao za kožica, nije kožica, neću to, neću, to će mi biti opet kod stanjene, da, taj tanjen za tu kožicu, ne mogu, ne bi mogao. Možda je bolje i da ne pokvarim odgovor. Možda ipak još jedan kurs iz somelijerstva za osoblje. A Saša Mišić hita u kuhinju da pojača jelovnik sa tri potpuno nova jela. Bravo, kako ste? Kako ste? Ste u gužvi, a? Ne. Pa nismo. Ok, ajmo onda. Kao što vidite, nabavili smo prvi, da. Krušku, jabuku, okay, evo ruzmarina malo. Super. Evo ovako, imamo tri jela danas. Jedno je ratatuj, to je prilog, i smuđ, na način što smo ga juče spremali. Bardire. Rižoto koje smo juče spremili, danas će spremamo sa kruškom. Znači treba su oljušte, par lešnika. Ok, za palentu također koristimo povrće, to malo paprike, boja. Ne kao ratatuj u velike kockice, nego već u male. Dosta manje. Na najobičniji način skuo se palenca. Evo ovdje je paprika, tikvica, crni luk, beli luk. Koji začin smo juče stavljali u ratatuj? Prirodni. Karanfilić. Bravo, eto, to isto uradite. Da, evo, dobro, samo radite. Da stavim luk. Ovaj put imamo sreću, imamo sveže začine. To ima i ruzmarino. Jedan limun, jedna maslina ovdje, čen belog luka, malo putera, borden list, biber i nikakav drugi neveštački začin. Krušku i jabuku možemo da mešamo. Slične je konsistencije. Da li bi ja mogla da stavim ovdje već? Odliđan. Može. Krompir ide na kockice, na ovako grube kockice. I kad već seckate, unesete još bosiljak, pošto je pesto pun bosiljka. E sad nam treba da zapržimo povrće za palentu. Na četvrtinu? Da, on može, da. Osmina, osam komada, dobro. Dovoljno? Okay. Jeste, kad bude malo rešije, onda ubacite ovaj deo. Da, umrači. Onda malo pusti i to je to. Kajte, to inače se spaja sa ovom, s ovim povrćem. Začinjava se, onda se razmaže u ovu debljinu, ohladi se, seče se, oblikuje se i onda se jednom, dva put zaprži. I to je prilog. I to je mediteranska palenta. Da, ili palenta na mediteranski način. Kako god da smuć, taj što vi radite, zove se pikiran, sa maslinom, limunom i ruzmarinom. Masline, crne ili šarene? Pa ja bi crno, pošto se vidi ovo da, drugo. Može šareno, ali crno je efikasno. Evo, ovako, dovoljno. Jeste. Kako je ova kuhinja, uslovno rečeno, na vodi, tako se skoro sve što je potrebno nabavlja upravo iz vode i oko vode. Sveža riba, sveži začini i može slobodno da se kaže da je ovdje Dunav i u funkciji velikog supermarketa. Dok se sprema ratatuj i dok se pikira smuć, priprema se i jedna zanimljiva podloga. Palenta na mediteranski način. Ova kuhinja je sada bogatija za nekoliko novih ukusa, a kuvarice za nekoliko novih trikova. Mm, da, sad je zadržao i boju i ukus. Osjeća se malo ovaj luk. Bravo, super.
Ali podmožete nečim? Ne, ne moram. Pošto kad se ohladi, samo će se odvoji. Inače moglo bi, ali dosta je masno jer smo stavili maslinovog ulja. Ruzmarina malo. Evo, stižem, dolazim do vas sa ruzmarinom. Da, dolazim. To je to. Da, može. I naravno malo ovog... Idemo da se pečeva. Ruzmarina. I to se samo malo dopeče, da. I kraju ide malo limuna i to je to. Kakva kombinacija ukusa i mirisa. Sve ovo što nas je naučio, nadam se da ćemo mi to uspeti da ubacimo u naš jelovnik i da ćemo uspeti naše goste da privučemo tom hranom koja je ovako malo vuče na Mediteran. Svi ujeli. Ovo može uđe za svači ukus. Tako je, to je bio i cilj, način da vidimo, da vidimo, da. Imamo prezentaciju. Treba da liči na onaj pozdrav iz kuhinja, tako? Jeste, da. Malo. Večeras vas čekamo da proslavimo i da se vidi da je ovo prava stvar što smo uradili. Radimo ovaj promociju jednog restorana u blizini, možda ste vi čuli. Konoba kod Goci i Renata. Evo izvalite, vidite kod Goci i Renata. Za kuhinju večeras koje? Svi zajedno. Ne, jedna osoba. Nema toga, nema, nema te priče više, gotovo je. Ko? Pročitajte, protumačite, naučite na pamet. Ili isto. Paklena kuhinja, ovog puta u ribnem restoranu blizu Pančevačkog mosta, u konobi kod Goce i Renata. Vlasnici su pozvali Sašu Mišića da im pomogne u poboljšanju organizacije restorana i nove ponude. Pozdrav iz kuhinje. To će biti sigurno. On meni kaže da će neko da me pozdravi nešto, ovo ono kuve. Ovo je pozdrav iz kuhinje. To pokažete kuvaru, ovo je minimalno, ali za futbalsku ekipu. Ja sam jedan čovjek. Kad bi mi nekom tražili vizit kartu, onda se billboard, normalno da to nije isto, donesi mi... Slažem se sa gospodinom, ali to meni više liči na catering. Da li su 4 dana dovoljna za promjene? Trenutak je da se obavi degustacija kao generalna proba. Šta je za vas ovde posebno? Šta ste prvi put radili? Šta je za vas interesantno tu? Mediteranska palenta. Dobro, okej. Izvolite, izvolite. Molim vas, probajte, probajte. Mi žene u kuhinji smo to servirale svaka na svoj način. Tako je. Da bi kolege, naravno i mi svi degustirali, pa videli. Jednostavno da bi stvorili jelovnik, da bi uklopili ribu i od svih ovih dodataka šta bi recimo bilo najidealnije uz ovog barniranog smuđa. Gospodine Sale, ovo može uđe za svači ukus. Tako je, to je bio i cilj, način da vidimo, da vidimo, da. I cilj je stvarno kombinacija tih ukusa. To je današnji naš deo bio kuhinje. Svaka je svoj zadatak brzo shvatila, odradila i vidim da neće imati problema s tim nikako u kuhinji. Neće biti. Sad nam samo ostaje da definišemo još naziv jela, da opišemo i da sastavimo u jelovniku i sutra krećemo ozbiljnije. Biće onda stoji nešto gostio koji će to da probaju. Hvala puno, družini, vidimo se sutra. Hvala i vama. Ćao, čao. Danas je bila generalna proba za završni sutrašnji dan u kuhinji. Mislim da ovo što nam je danas Saša prezentovao, da će to biti pun pogodak u našoj konobi i da će se našim gostima veoma svideti. Od danas sve je otvoreno. Sve može da se promeni, novi horizonti, novi putevi otkriveni, kreativnost, radost, lepota, novi mirisi, novi ukusi. Znači, život nije tačka, nego je zapeta. Četvrti dan. Danas sledi promocija sa kanapeima, specijaliteti novi koji smo usvojili i koje treba da odradi kuhinja. Očekujemo večeras gostiju sa vode i sa kopna. A da vidimo dok je stigla akcija u kuhinji, koliko su shvatili ozbiljno šta će večeras da se dešava i dok su stigle pripreme. To je najvažnije. Dobar dan. Dobar dan. Izvinjavam se što ulazim ovako u kuhinju, ali danas ne vidim potrebu da vama pomognem. Jer juče sam vidio da ste sposobni i svesni. Imamo... prezentaciju. Treba da liči na onaj pozdrav iz kuhinja, tako? Jeste, da. Na vas. Za 30 ljudi pravimo tu prezentaciju. Treba nam paradajz, crni luk, beli luk, maslinovo ulje, smuđ, pašteta i to je taj kanape. To je to, to je taj blagi pozdrav i nešto zeleno. Ćao, druži. Ćao, dobro.
Evo ove pozicije da podelim svim nutičarima gore kod tebe u klubu da znaju da je večeras promocija novih specijaliteta i večeras čekamo da proslavimo i da se vidi da je ovo prava stvar što smo uradili. Okay, hvala ti. Vidim, hvala ti, vidimo se večeras. Ćao, pozdrav. Ćao, pozdrav. Nakon što je Saša ustanovio da u kuhinji sve funkcioniše besprekorno, ostalo je samo da se uspešno finalizira zadatak u konobi kod Renata i Goce. Vredni kuvari na čelu sa glavnom kuvaricom Jelicom spremaju male kanapeje koji su idealni za promovisanje novih jela u ovom restoranu. Konoba je inače vrlo poznat objekat kako u okolini, tako i u celom gradu, ali ono što nije poznato, to je da, uz već poznatu devizu idemo uvek napred, konoba i ovog puta ima iznenađenje za svoje goste. Renatovi prijatelji sa vode najavljuju svoj dolazak, a na kopnu, uz jako dobro osmišljenu prezentaciju novih ukusa, u vazduhu već lebdi nestrpljenje. Ovako izgleda jedna dobro organizovana promocija. Radimo je promociju jednog restorana u blizini, možda ste i čuli. Aha. Konoba kod Goci i Renata. Evo, izvolite. A, kao naravno. Naravno. Evo, izvolite. Baš sve, bukvalno sve. Hvala. Dođite nam. Vidimo se u sedam, tako? Tako je, da. Danas smo bili u jednom od obližnjih salona automobila. Uzeli smo na promociju kanape. To je jedan od specijaliteta naše kuhinje, novih specijaliteta. Nama danas treba konkretno šta, kako, ko, gde. Jedino što zahtevam je ozbiljnost u tom poslu, jer sve što radite danas, prezentacija novog načina ili novih jela, vi ste ti što prodajete taj proizvod, što su kreirali u kuhinji. Ko će da vodi komandu u servis večeras? Evo ga, Denis. Treba mi osoba jedna, vi. Dođite ovamo kod mene, dođite. Mora da prihvatite sugestiju, dođite, dođite. Evo ovako. On će raditi najviše, ali će on biti odgovoran za ovo veče. Poštujte njega, ispratite ga kao što i radite. Drugi put, drugo veče, drugi preuzima tu komandu. Da se uvežbamo malo u tom vođenju. Za kuhinju večeras ko je? Svi zajedno. Ne, jedna osoba. Nema toga, nema, nema te priče više. Gotovo je. Ko? Mi ćemo se potruditi da to sve odradimo onako kako smo juče radili, da skuvamo dovoljno toga, da ne bi bilo nestalo, je? Večeras isključivo komande i kontakt što se tiče tog dešavanja ide ovde. Eto, to je vaš zadatak od mene. Sve najbolje i vidimo se večeras. Ajde, bravo. Biće pakleno večeras u kuhinji, ali ja mislim da će naša konoba u sklopu ili zajednici sa Sašom to izvesti na najbolji mogući način večeras. Sve što počinje sa nečim, a to je jelovnik u restoranu, izvolite, nove jelovnike. Kako je iznenađenje. Čestitam, u koži. Puno hvala. Izvolite, gazda, i za vas zaslužno simbol, naravno. Hvala. Čega i živi restoran. Hvala, hvala. To su sve vaše specijaliteti koje ste i do sada nudili i radili sa, naravno, nekim novinama. Proširenim delovima. Jeste. Pročitajte, protumačite, naučite na pamet. I vi isto. Podelite što pre. Možemo i već zakrenemo. Tako je, jeste. Velike pripreme za veliko veče. Saša je osoblju poklonio nekoliko zanatskih caka i tu naravno nije kraj poklonima. Ali pre svega da proverimo kakva atmosfera vlada u kuhinji i da li je sve spremno. Šta vi tražite u kuhinji? Okrenite se, molim vas. Ajde, gazdarice, napustite kuhinju, molim vas. Vidite njega. Preuzimajte, smo rekli, preuzimate kuhinju, ali tako? Hvala, idite, popijte kafu, piće, uživajte, doviđenja. Jel' tako? Dobro. Koju brojku imamo od servisa? Šta su dali? Ništa. Oko 40. Oko 40. Idem da vidim dokle i koliko kad stiže. Pošto smo se uverili da Jelica i njene kolege drže sve pod kontrolom u kuhinji, priprema je odrađena. Ali naše posljednje veče u konobi kod Renate i Goce ne može da prođe bez gostiju, koji stižu čamcima. Kada se najlepše jede pikirani smuđ? Pa naravno, posle zabavne vožnje rekom. Dobro večer, dobrodošli, izvolite. Dobrodošli, dobro večer, dobrodošli. Uživajte. Da li se zna tačan broj? Pa rekla sam 40 i 10 više. Dobro, mi znamo za 40-ak. Dobro, čao. Nemojte da mu kažeš da sam bila. Dobro večer, dobro večer. Da li ste pronašli nešto u jelovniku i ste se odlučili za nešto? A šta bi nam bilo ključno? Imamo preporuku večeri, smuđe na tri načina. Imamo bandiranog, pikiranog i smuđe ratatuj. A šta ćeš? Ja ću to drugo. Bandirano. Bandirano. Da. Dobro, znači blizu je kraj. O, sve odjednom na tanjiru, dobro. Da, to u redu.
A daćete mi 4 bandirana smuđa, 4 ratatuj i 3 pikirana smuđa. E, otkucaj ti to. Važi, stiže. Sala je skoro puna, znači prednji deo je već pun, iza se puni, tako da će biti dosta više nego što smo mislili, pretpostavljam. Ova 4 su gotova, ratatuj, sad ide 4 puta pirinač. 3 puta pirinač. Tri puta, pardon, da. Jeste. I onda 4 puta palenta, tako je parfimiranje. Zato sam malo ulja dodao. Gostiju ima skoro duplo više od očekivanog. Kao da je ceo grad pohrlio u konobu da isproba bandiranog, pikiranog i ratatuj smuđa. Ova situacija nas ne čudi, jer dobre vesti daleko se čuju. Izgleda da je Saša ovde obavio jako dobar posao. Prijatno uživajte! Hvala, hvala! Sašin osmeh na licu govori sve, ali i lica zadovoljnih gostiju. Ipak, ovde nije kraj iznenađenjima. Iako su svi podjednako dobro radili, paklena kecelja ovoga puta ide... Kome? Dobro večer, kolega. Ovo mi više nismo kolegi. Ništa, došli smo da vidimo da li naše osoblje obavlja ono što smo se dogovorili. Vi opet u kuhinji, to bez kecelja ovaj put. Da. To ne valja. To je interna kontrola. Izvolite kecelje. Mora da je neka paklena. Da, od sada. Od sada i paklena kuhinja i paklena kecelja u kuhinji. O, baš vam hvala. Znači, kad uđete u kuhinju ovaj put samo sa ovom kecelje. Više nisam gazdarica, sad sam paklena gazdarica. Tako je. Kad se rukujemo još jednom, onda se ljubimo, jel tako? E, da. Hvala puno. Najbolje. Meni je mnogo drago bilo da smo sarađivali. I men. Jedna sportska. Za vas. U mojoj veličini. Još nešto. A ovo je paklena konoba. To će na čamac. Wow, to je to. Pošto volite ribu. Da, volim. Ovo je za krljuš koji ste suviše našli kod nas. A ovo je jedan paklen. Dosta, dosta. Od nas za vas. Maču kamenu. Hvala. Hvala puno. Pozdravite sve kolege. I čuvajte tu ekipu i taj duh. Reka nam daje taj duh. Bravo, bravo. Hvala. Pozdrav. Sve najbolje. Prijetno. Prijetno. Prošle su 4 paklena dana, ali opet je ostala ona konoba stara i jedna nova kuhinja, paklena kuhinja koja je dala nama svima osmeh na lice i punu kafanu. Radujem se uopšte što se odigralo sve ovo iz jednog razloga, pošto ćemo sigurno napraviti još bolji korak prema nekom cilju koji je nama vrlo bitan, a to je ugostiteljstvo, znači tu nema prevare. Znači, kvalitet je vrlo bitan da bi se pokazali i da budemo još bolji od ovog što jesmo. Od vikendice do konobe. Plavi Dunav, lepa bašta, lepih 4 dana. Smatram uspešnih u kuhinji i u servisu. Ostaje samo da uživamo u tome šta smo ostavili i da svratimo po neki put. Prijatno, laku noć.